I evo, drugari, Kruševljani, nalazim se negde, morate to sami da procenite gde sam. Vidi ovako, Svetofor, neka robna kuća, ovde su PVC Alu Stolarija, Roletni komarci, Fair Import DOO, tamo je kružni tok, evo ovu dasku ostavljam u štek ovde žbunje, znači namoto sam je ovaj folijom da ne bi isturila, ubacit ću je ovde, tako da, ko prvi njegova, evo, znači pada sneg, sneg je opet snježan, evo, stavit ćemo dasku ovde, pa idemo dalje, evo, štekljuću ovde žbunje, da se ne vidi baš tako lepo, znači, i daska je bačena. Ćao, osmica za svakog. Znači, kao što sam napomenuo, bacite neki tag, life, Kobas Donja Crča Shop, i nedate emisija, ako hoćete da osjetite još nešto pored ove daske. Ćao!